Dobar dan, dobrodošli. Ja da vam se javim. Kao što vidite, evo ja sam ruku operisala, imala sam nekih problema i moralo se. Htjela sam da vas obavestim da jedno vreme neću biti na kanalu, neću snimati, naravno, ne mogu. Vas ću redovno pratiti, komentarisati. Imam neki video koje sam snimala, njih ću još postaviti, a za dalje ćemo vidjeti. Želim da vam čestitam praznike, da mi budete dobro, srećno, zdravo, da imate puno ljubavi. Šta da vam još kažem? Želim da nam iduća godina svima bude dobra, još bolja nego ova, da budemo svi kao prvo zdravi. Zbog ove situacije svi znamo šta je i kako je, a sve drugo će već doći, to znamo. Ja vas puno pozdravljam i mi ćemo se vidjeti, ja se nadam vrlo uskoro. Ostajte mi svi dobro, veselo i imajte puno ljubavi. Pozdrav!